redu, devojke, danas ćemo imati najtežu probu. Jeste li sve zapamtile? Momci, jeste spremni? Momci, pazite da nas ne ispustite! Mi smo jaki, spremni smo! Mi smo najbolji! Mi ćemo pobediti! Da ima još jedan sportista da ponese mene, naš nastup bio bi mnogo bolji. Jano, nemoj da jedeš taj čips nedelju dana pre turnira, ne mogu da te ponesem. Provasti, navijačice su sportiskinje, kako da ne jedem čips? Tijena, i ti si malo otežala u poslednje vreme. Smiley, kako to misliš? Pa ja sam upravo na dijeti. Da, na dijeti, jedeš 4 puta dnevno. Dobra, momci, manje priče, hajde da još jednom probamo. Jana je baš otežala. Da, provasti, mi samo gubimo snagu, mnogo hodamo okolo. Da, moramo više da vežbamo, da se vratimo u formu. Ljudi, još jednom, mi smo najbolji, mi ćemo pobediti! Mama, znaš, ja ne mogu da budem fudbaler. Mi smo bili tim, a sada sam sam, ne mogu bez time. Mama, žao mi je, tvoj sin neće biti fudbaler. Gigi, ja tebe toliko volim. I ja tebe, Patrik. Ne, mama, ovo je kraj moje karijere. Gigi, zar nismo sami ovde? Ne, Patrik. Izlazite odavde, ne želim da vas vidim, želim da budem sam danas. To je to, mama. Kostja, zašto plačeš? Pa ti si fudbaler. Kostja, zašto plačeš? Šta se desilo? Ako te je neko povredio, samo reci. Gigi će ga srediti odmah. Danas je turnir, ali me neće pustiti. Nemam tim, Dima me izneverio. Šta to znači? Košarkaši, navijačice su spremni, a fudbaleri nisu. Fudbaleri su u raspadu? Da, u raspadu, ali nemam više fudbalera. Škola je bez fudbalera, napušten sam. Kostja, šta? Digni glavu. Šta, jesi li dao zeleno svetlo košarkašima? Kostja, ne odustaj, uzmi stvar u svoje ruke i to je to. Jeste li vi glupi da ne razumete? Neće biti dozvoljeno da vežbam jer sam sam. Dima je odustao. Spreman sam da zamenim Dimu, spreman sam da postanem fudbaler. Ne, Patrik, to neće uspeti, već si probao, misliš da te trener neće prepoznati? Da, tačno, zaboravio sam da me trener izbacio. Stani, Kostja, pusti da ja budem fudbaler, trener neće ništa primetiti. Gigi, ti fudbaler? Da, ja mogu da zamenim Dimu, da može Kostja da trenira. Gigi, jesi li ozbiljna? Ti si devojka, fudbal je težak sport. Kostja, ne razumeš, imaš li izbora? Pa, nemaš nikoga, daj ovamo tu kacigu, ajde, daj. Izvini, Dima. Gigi, drži! Ne brini, Kostja, neću te izneveriti. Slušaj, moraš biti inicirana u fudbalere. Gigi, i ti si naš fudbaler. Gigi, ti si naš čovek. Devojka. Gigi, ti si naš čovek. Ja sam devojka. Gigi, ti si naš čovek. Okej, ja sam vaš čovek. Maruška? Nije tu. Kako to misliš? Evo me ovde. Patrik? Nije tu. Julija? Nije tu. Tu sam, tu sam. Artjom? Nije tu. Tu si, vidim te. Drugi Artjom? Nije tu. Gigi, gde je Gigi? Gigi nije tu. Nastja? Nije tu. Ljudi, desila se prava katastrofa u našoj školi. Dima je napustio tim. Maruška, ti to ozbiljno. Pa to je to. Ako Dima odustane, onda će i Kostja. To je kraj. Tim se raspada. Pa ništa, mogu ja da budem fudbaler. Artjom, prvo prestani da pušiš. Fudbaleri vode zdrav život. Ljudi, gotovo je. Škola će izgubiti svoje igrače. Pa ništa, još uvijek imamo košarkaši i navijačice. Da, mogu da zamislim kako je Kostje teško. Baš nas briga za Kostju. Artjom, mi treba da postanemo fudbaleri. Trener nas neće pustiti, već smo probali. Vi ste, ljudi, propustili svoju šansu. Trebalo je da se primereno ponašate. Da, šteta što vi niste sportisti, bile bismo ponosne na vas. Pa, neće od fudbala uskoro biti ništa, a onda će otvoriti novi sport i mi ćemo biti u timu. Znate šta, devojke? Postanite vi same neko i nešto, samo sanjate o sportistima. Da, želite da mi budemo sportisti, a vi ne možete da se popnete na drugi sprat da se ne zadišete. Šta, Artjom? Ko ne može da se popne, a da se ne zadiše? Onda, momci, jel treba ja da pokažem ko ovde najjači? Ne, Julija, vrati se, ne. Onda, Patrik, nikome ništa ne govoriš. Nikome, moje usta su zaštićena. Ako ništa, možemo Gigi da zovemo momak. Ja sam devojka. Momak, Gigi. Ja sam devojka. Gigi, ti si momak. O, za Boga. Za Boga, da li znate da li se Dijanin trening završio? Ne, ne znamo, mi sad imamo trening. Da, one se spremaju za turnir. Stanite, ovo je novi igrač u vašem timu. Da, nadimak mu je momak. Da, momak. Zanimljivo, tako sladak, a ujedno tako jak. Ej! Da,
ovo da, je ovo nov je momak. Cool, ako želiš mogu da ti dam svoj broj da pričamo malo. U redu, idemo momak. Naći ćeš ti sebi drugog fudbalera. Da, momak, čini mi se da ćeš biti popularan kod devojaka. Kako je cool, mnogo je bolje od onog Dime. Mislim da sam se malo i zaljubila u njega. Ljudi, odličan trening danas, bili ste zaista dobri. Rasturit ćemo ovaj turnir, sigurna sam u to. Cool, Dijana. Slušaj, Gigi, samo da te ne prepoznaju. U redu, Kostja. U redu, devojke, mi idemo na tuširanje u slučionicu. Idemo. Vi ne idete s nama. Dobro. A kada ću ja imati neku vezu? Mene nema ko da podrži. Mislio sam da se tim fudbalera raspao. Imamo novaka. Dobro, a ko je fudbaler? Zašto je tako nizak? Znači, ipak fudbaleri ostaju u školi. Da, novi momak, iako je nizak, ima jaka kolena. A vi, košarkaši, ste tako mršavi, a fudbaleri nisu mršavi. Hajde, momci, ne preterujte. Kako se zoveš? Reci nam. Na vidiku je nova veza, slatko. Veze su za slabiće, a ja sam sav u sportu, sav. Jeste li čuli ovo? Au, čoveče, jako je mali, on je normalan sportista. Poštujem, hajde da mu pokažemo slačionicu i tuš. Šta? Tuš? Muško slačionicu? Slušajte, devojke, taj dečko je stvarno cool. Pa previše je mali za dečka. Jano, visina nije bitna, bitno je kakav si ti u duši. Pa Kostja, ti si dobar momak, da si našao novog igrača. Ej, čoveče, ti si stvarno cool, kako si odgovorio ljalji. A iz koje si škole, hoćeš im daš možda svoj broj, a? Za boga, momci, smrdi vam ovde. Generalno, sportisti ne bi smeli da misle o devojkama. Trebalo bi da imaju samo sport na umu. Samo sport, razumete? Sport! Ma hajde, momak! Onda, momci, kad je sledeći trening? Pa ti si odličan momak, čoveče. Imitirat ćemo tu školskog sportistu. Hladnim tušem. Šta radite, momci, kakav tuš? Kako kakav, evo ovakav. Kod nas je voda tako hladna. Hej, ljudi, stanite, već sam ga inicirao u sportiste, jel tako, momak? Da, jeste. Inicijacija je bila u toaletu na prvom spratu. U toaletu. Toaletu, to nije to. Mi imamo najbolje inicijacije pod našim tušem. Da, skidaj se, momak. Kostja, šta da radim? Da, momci, hajdemo, moramo da iniciramo momka. Ura! Kostja, reci sportistima, objasni im. Ako uđem, saznaće da sam to ja, Điđi. Moraću da skinem i kacigu i sve. Neće ništa saznati. E, šta se dešava sa vratima? Onda, Kostja, idemo da iznenadimo trenera. Košarkaši, brava se pokvarila, idem po pomoć. Je li ovo šala? Samo smo želeli inicijaciju. Da, čoveče, kakav momak. O, devojke, zdravo, jeste li završile s treningom? Ništa strašno, on će ne da porasti. Baš je tjedno, pa čao. Da, trening je bio naporan, upravo smo završile. Jako smo umorne. Spremamo se za turnir. Devojke, ko je onaj momak? Videla sam novog fudbalera u prizemlju, tako je cool. Knopa, i ti si se zaljubila u njega. Samo da znaš, ja sam bacila oko na njega. O, borit ćete se za malog fudbalera. Jaljo, to što si bacila oko na njega ne znači ništa, da si samo videla kako me gledao. Pa Dijana, možeš da mi nabaviš njegov broj? Molim te. Knopa, u redu je. Sigurno ti možemo nabaviti njegov broj ako ti se sviđa. Pa vidjet ćemo, Knopa, ko će ga dobiti. O, ljubavna priča na pomolu. Izvoli, moj broj je 204050, nazovi me. Slušaj, sećaš se da smo se sreli dole, zašto mi ne bi dao svoj broj? U redu, smaknite se, mamka ne zanimaju veze. Okej, maknite se, imamo trening. Điđi, na tebe se pali pola devojaka u našoj školi. Okej, reci mi, da li ja stvarno izgledam kao muško? Ne, oni prosto ne mogu da razlikuju ko je momak kako devojka. Onda, Kostja, ona ne namerava sutra da bude muško. Traži zamenu ili vrati Dimu, ne želim da bude muško. To je jako teško, ne mogu, stvarno. Stvarno ne mogu. Da, Điđi, komplikovano je. U redu, hajde da vežbamo. Ej, Kostja, a kako trenirate? Điđi, hvataj loptu. Hvataj, Kostja. Sviđa mi se ovo. Slušaj, Điđi, imaš odličnu servu, možda ipak budeš fudbaler. Ne, Kostja, ne želim da budem fudbaler, želim da budem devojka, da za mnom trče momci, a ne devojke. Zamisli, Điđi, bila bi najcool u školi. Ja želim da moj momak bude najcool. Usput, Kostja, jel bi hteo ti možda da budeš moj momak? Ne, Điđi, imaš Patrika, a sutra ću da nađem zamenu za tebe. U svakom slučaju, fudbalski tim ostaje u školi. Kako će ostati? Kad je Dima otišao?
Imamo novog fudbalera u školi. Odlično, pričaj. Ko ste našao zamenu novog fudbalera, momka? Patrik, je li on zdrav? Visok. Mišićav. Prelep. Uverite se sami na odmoru. Jeste li čuli ovo? Jedva čekam da vidim tog fudbalera. Čoveče, Julija, možda mu se svidimo. Hej, Maruška. Julija, nećete ni pogledati novog fudbalera. On je pravi sportista, bit će najcool u školi. Slušaj me, ti sivi Mišu Knopa, zašto si uopšte došla u ovu školu, bre, alo? U stvari, ona traži vezu čitav svoj život. Ma slušaj, mršava, ja sam ga prva ugledala, prva. Devojke, ne svađajte se, pa on će izabrati sa kim će biti. Devojke, momak će upravo da siđe i da izabere s kim će da bude, smirite se. Devojke, ko čega se svađate, momak je ozbiljan, samo sport. Ti nemaš pojma o ženskim osjećanjima, nemaš pojma. Fudbaler je moj. Šta ti je Gnoba? On je moj! Jesi li me razumela? Tuča! Šta gledate? Slušajte, objasnite ovoj da me ne dira! A zašto se svađate? Zašto? Da, realno! Bore se za svog momka! Zbog novog fudbalera! Bravo, mamak, super si! Za Boga, šta se ovde dešava? Ne razumem! On je moj! Moj! Čekajte, stavite ovo! Ja sam ga prva videla! Ne mogu da me dele! Dosta! Mirite se! Devojko! Ja ću sve da vam objasnim. To nije momak, to je moja devojka. Skini kacigu. Moje! Pusti nje! Mirite! Šta? Devojke, stvarno ste pale na mene. To sam ja, Điđi. Zar nemate dovoljno momaka? Điđi, kakva je ovo maskarada? Điđi, šta si dođavola uradila? Kako sam se usramotila. To je to, neće više biti fudbalera u školi.